čeka nas period do kraja meseca čeka. Šta tačno znači što je Jupiter u biku? Postoje li dve natalne karte? Zašto verujemo astrolozima i koliko su njihova predviđanja tačno? O tome danas razgovaram sa mojom gošćom, astrologom Darkom Cvetković, kao što sam i Nini rekla. Hvala vam što ste moja gošća. Evo, sa kakvim pitanjima vam se sve ljudi obraćaju? Evo, sad smo čuli Ninu. Da, pa uglavnom svi vole da čuju da li će imati para, da li će biti srećni, zdravi i da li će se udati i oženiti. Znači, to su onako top 5 pitanja koja su uvek interesantna i zaista na ta pitanja moram jako da budem pažljiva da ne pogrešim u prognozi. Pa ne bi valjalo na ta pitanja. Ali imam i ova interesantna pitanja tipa sporta. Imam baš dva druga koji stalno idu u neke kladionice i onda me zovu jao, da li će to nešto da se desi, da li će taj njihov klub da pobedi. I sad dajem ja neko svoje mišljenje, ali uvek mu kažem, pa znaš da oni nekad malo to znaju i da nameste, znaš sad, ali ajde, vidjet ćemo kako je. I moram da kažem da sam imala isto jednog interesantnog klijenta. To je čovjek koji se bavio uzgojom Rottweilera. I on je išao na takmičenja i redovno je zvao u call center da vidi kako će da prođe na tom takmičenju, da li će dobiti nagrade. Jeste li pogađali? Pa jeste. On je zaista bio zadovoljan. Jedino, ja nisam volela njegovo pitanje kad me pita da li njegova kerušica sada trenutno nosi u stomaku 6 ženki ili nosi 2 mužaka, pošto je u njemu interesu da to budu ženke, jer su ženke lepše za takmičenje. Dobro, ali vama je interesantno, eto kako se pitanja dobijate. Zašto stalno slušamo u posljednje vrijeme da je Jupiter ušao u bika? Kada traje taj period i zašto je on toliko važan? Zašto se toliko to naglašava da je Jupiter u biku? Da, pa naglašava se zato što pre svega Jupiter je planeta sreće, blagostanja, umnožavanja, uvećavanja. To svi čekamo. Svi čekamo da nam se nešto lepo desi. I kada Jupiter zakači neku od 4 vitalne tačke horoskopa, kao što je ascendent, dno, nebo i C, descendent, 7. polje i MC, vrh neba, tada dolazi do velikih životnih promjena. E sada, pošto Jupiter u biku je izuzetno potentan, zaista daće sve najbolje od sebe, a pre svega bik je materijalni znak, znači daće novac, daće nekretnine, ali ja moram da naglasim da su bik i talenti. Znači nije samo onaj suvi materializam, nego su to talenti, to je i umetnost, i muzika, i pozorište, i dens, tako da svi oni koji imaju nešto u sebi, mislim da bi trebali to što više sada da iskoriste ovih godinu dana. On će trajati do 25. maja 2024. godine. A šta to znači? Da on donosi prosperitet svima nama ili samo osobama rođenim u biku, u znaku bika ili pod znaku bika? Ovako, on pre svega donosi najviše uspeha osobama u znaku bik, jer u tom momentu kada se Jupiter nađe u nekom od znakova, ovoga puta to je Jupiter, bik ima jednostavno jednu planetarnu pomoć sa neba da može zaista sve da završi što je planirao. A ostali znaci koji su dobri u dobrom odnosu su svakako zemljani kao jarac i devica. Također mogu biti i vodeni znakovi, škorpija, ribe i rak. Dok ovi drugi će morati malo više da se trude s obzirom da su oni u takozvanom kvadratu. Ali to naravno ne znači da će biti nesrećeni, nego jednostavno treba da rade na tome da bi im se planovi, da kažemo, ostvarili. Gospodin Cvetković, ja bih vas sad zamolila da za svaki znak kažemo bar po jednu rečenicu i da time završimo naše gostovanje, jer idemo uskoro i na vesti, kažu mi kolege, ali najpre da krenemo od svakog znaka. Važi da ne ostanemo dužni gledalcima. Evo ovako, prvi znak je znak Ovan i Jupiter će im sigurno doneti pre svega blagostanje kroz finansije, tako da bit će tu para, bit će novih poslova i kao što smo rekli da je to talenat, Ovnovi i tekako treba da iskoriste svoje talente kako bi napredovali tokom ove godine i bolje zaradili. Bik svakako, da kažem, ima planetarnu pomoć na svim poljima, i nekretnine, i sud, i pojačana oplodnost, žene mogu ostati, znači, trudne, da se kupuju, prodaju nekretnine, zemljišta, da se čovjek bavi poljoprivredom. U svemu tome je blagostanje.
Blizancima je to 12. polje, to je polje koje je onako prilično tamno, skriveno. Ono što bi ih posavetovala jeste da zaista izloče iz svoje intuicije, da izloče iz svog unutrašnjeg glasa, što bi se reklo, da bi im to pomoglo da pronađu taj neki put u toj nekoj zalutaloj 12. kući i naravno da se ne bave kriminalnim poslovima, jer ovo je jako loša pozicija. Oprez za blizance. Tako je, oprez. Što se tiče raka, rak će imati jako bogate prijatelje od kojih može da ima koristi i oni koji se spremaju u penziju ili imaju penziju mogu da očekuju povišicu. Što se tiče lava, ovo je jako lepa pozicija, zato što lav konačno postaje onaj pravi lav, znači uspeh, moć, vlast. Jedan od roditelja, obično je to otac, takođe može pomoći finansijski, ali ovde uglavnom ne izostaje uspeh i moć. Što se tiče device, device mislim da možda imaju negde po meni najbolju godinu, zato što će one totalno životnu svoju filozofiju da promene. I odlučit će se i da odu ili u inostranstvo, da studiraju, da rade. U svakom slučaju, jedan svoj život će totalno preseći i promeniti. Vaga kao znak zajedništva i braka, ovo je sudbinska godina za vage i vage se mogu udati za nekog bogatog partnera, zatim imati uspeha u nasleđu, kako u svom, tako i partner da ima dobro nasleđe i naravno tu su zastupljeni krediti, pozajmice, novac koji svakako neće izostati. Škorpioni mogu da uživaju u svom, da kažem, harmoničnom braku i da jednostavno zajedno sa partnerom napreduju, a takođe i njih vezuje period nekretnina zapravo preko partnera, da na neki način imaju neki benefit od toga i da ne zaboravim, sedma kuća donosi i strane jezike, tako da eto mogu da i nešto se edukuju u tom polju. Jesmo li rekli za sve znakove? Nismo? Evo imamo još par znakova. Strelac ima poboljšanje zdravlja, poboljšanje posla i to su inostrani partneri. Jarac ima, da kažem, dobar period za ljubav i može da iskoristi tog svog partnera emotivnog za neki novac i naravno da iskoristi sve svoje talente tipa sporta i kreativnosti, muzike, umetnosti uopšte. Vodolija gradi veliku kuću, imaće luksuzni dom, pun, da kažem, gostiju, ali i dobar privatan biznis. I na kraju ribe, one su za medije, one su za komunikacije, tako da mislim da će osobe u ovom znaku i tekako blistati na tom polju. Biće izgleda dobra godina za sve. Hvala vam što ste bili naša gošća ovog jutra. Drago mi je.